Poraz protiv Spartaka i Subotice na domaćem terenu teško je pao košarkašima Pirota, ali vremena za jadikovke nema. Već u subotu čeka ih neugodno gostovanje protiv ekipe Sveti Đorđe iz Žitišta. Biće to jedna veoma zanimljiva utakmica. Mi smo u ovoj nedelji imali nekoliko zadataka, da kažem. Prvo da se oporavimo od onog poraza, da kažem bolnog, na kraju utakmice gde je mogla utakmica da ode i na našu korist i na njihovu. Oni su uzeli bodove i prvi put nas pobedili ovde. Drugi zadatak nam je bio sigurno da se oporavimo svi od svih povreda koje smo imali tokom zadnjih dve nedelje. Stanje u ekipi je bolje, počeli smo dobro da treniramo, tako da je tu sve bolje i bolja situacija, da kažem. Ekipa Svetog Đorđa ima u svom rosteru imaju drugog najboljeg šutera za 3 poena, najboljeg skakača, defanzivnog skakača Tomića, tako da prvo trebamo njega da zaustavimo, njihovu brzu igru. Mi smo spremni za njih, da kažem, dobro se pripremamo i nadamo se na nova dva boda. Domaći tim se grčevito bori za opstanak. Trener Pirota Marko Spasić ističe da naši košarkaši neće potceniti rivala. Trenutno su na pretposlednjem mestu, međutim, jedna pobjeda im fali samo od opstanka. Da kažem, to su njihovi neki zadaci, to je sigurno. Oni ove polusezone igraju fenomenalno. Imaju 3 pobjede na svom terenu, tako da su 3 pobjede u zadnjih 5 utakmica, 4 pobjede ukupno u ovom. Znači, sve su pobedili kod kuće, podigli su nivo igre, nivo forme, tako da će biti sigurno teško, ali nećemo se predati. Košarkaški klub Pirot će biti kompletan, jer se posle povrede u tim vraća i Stanković. Ekipa Sveti Đorđe iz Žitišta svoje mečeve kao domaćin igra u Banatskom Karađorđevu. Meč protiv Pirota je u subotu od 18 sati.